Dobar dan, društvo moje. Evo, nalazimo se u Francuskoj. Idemo, vozimo malo ovim dolinama, planinama. Nadam se da ćete uživati i ovoj avanturi. Prva avantura je bila kroz Italiju. Druga avantura nam počinje u Francuskoj. Tako da imat ćete dva klipa. Jako duga. Ko bude htio da gleda, imat će svega zanimljivog da vidi. Inače, ako nisam spomenuo, idemo prema Parizu, nacionalom, iz Belgije. Mnogo daleko, ali nema veze. Samo se nadam da neće biti nekih tunela, nekih uskih cesta, a sve ostalo da se vozi kroz gradovi tu. Šta je tu? Prekoračili ste brzinu. Boga meno radara desno u životu. Evo on. Znači, jedva čekam da stanem, da počne vikend pauza, jer sa katastrofa nešto.
Znači, ljudi, teški smo. 39 tona i 400. Vozimo novine za Lidl, ne reklamni materijal. Samo ja i pokoja budala uda proći. A imam sve, imam boks, imam sve. Prekoračili ste brzinu. Mogao sam ići preko autoputa. Ali neka nas malo da racionalno. Malo da stvorimo sebi izazov. A ostalo i uštijet ćemo para. Doduše, sad za sad ovaj nacional nije loš. Mislim, ovo i nije nacional. Ko nacional? Gdje je put? Nacional u Francuskoj je ono standardno N i crven je. Duše, ni ovaj loše ne izgleda. Za kamione. Što 45? To još do sad nisam vidio. 45 znam. A ja ne mogu 35 da idem, druža, ne 45. Lepa ubija evaku. Mečka, dajmo mečka. Ajmo, ajmo, ali sutra. Prekoračili ste brzinu.
tak 50. Joj, brto, naprto. Pariz ide nacionala. Znam šta je gore, spuštat se ili se penjat. U stvari, penjat
kad je snijeg, nećeš nikako. Jer ne može. Šaltavila, šta biš? Aha! Evo, još jedna budala. Našao sam neki parking na nacionalu, ljudi moji, ko za kamione, imam do njega još 130 km. A kaže navigacija 3 sata, znači da ima ograničenja i po 30 i po 40, znači da ima svega na toj cesti. Nema veze. Sad stoji da je 80 ograničenje na navigaciji. Kako 80? Ma ćeš uda 80? Uzbrdo ne mogu, nizbrdo neću, a mogu. Što će to da... Šta mi nije jasno, samo otkud ova auta bogata na ovim vakim cestima? Otkud voliko auta? Ovo uopšte je ovaj... Uopšte nije ni nacional, pa da kažeš, bit će... Sve nacionalom, ljudi. Gas! Gdje si gas kad ne može? Da mrtne. To nije razlog da sad jednu zapali. Da bi našao gume? Znači, prvo pitanje bilo da li bi našao gume, a ne šta ostalo.